Ajmo, pa sam još ovdje. Da, da moraju drugi da jedu, Dragane. Dođem ja tamo, narod se skupio. Ja uzao onaj megafon, kažem ja njima. Jeli, jesam ja došao ovdje iz Vojvodine, Vojvodinci, jesam slobodni demokratiji. Oni me gledaju. Ajde se dole da na televiziji da vas nisam vidio više. Dobro, onda treba nazvat policiju pa prijaviti ovoga čoveka, jer definitivno da je Dragan nešto ukrao. Čim se ovako rasipa, taksi. A kako ti je na džoku gledaš? 1, 2, ča ča ča, ča ča ča, op ča, ča ča ča, op ča, ča ča ča, ajde, ajde, ajde. Ajde, O, mamicu ti tvoju! Šta je? Jubilarna plata! U vrednosti 3 redovne! A, Dragane, dođi da te izljubim, čoveče, svaka čast! O, Draganče, ali ćemo danas da skrnavimo! Čekaj, babi, da javim, da neću ići na ručak, pravi samo one jebane flekice. Evo, to mi je najlakše, sad ukladim zube, pa me bole jebale te flekice. O, jo, Dragane, danas ti častiš. Častim. Ja ću za doručak, evo, ako da vam kažem, 6. Ne, uzmi još. 9 pogačica švarcima i 4 litra jogurta. Uzmi, Drago, plaća danas. On misli da se parama može kupiti sve. E, to ti je takav čovjek. On misli da se, šta? Šta, on je najveći keramičar u Podrinju, možeš misliti. Najviše pločica za lijepo, a u neki uspjeh jebote sunce, ja sam ih zalijepio kvadrata, ne pamtim. Zato što sam išao na mobe. Šta je meni, široka fuga, hoćeš usku, široku, pa znam ja to sve da radim, ali neću. Ja neću tako da radim. Halo? Halo? Dokle je stigo? Aj, jao, jebem te živote. Pa stani, je li Živan stavlja džakove peska ili ređa? A voda mu već do grla, ali neka. Nek je. Nek se malo i taj vode napije, da ti kažem ja. Pa šta da radimo, baba prodrina voda u kokošinjac, a? Uće skroz, sve će podobiti. Kako će vreme biti? Pa ja sam Boris Koljčicki. Pa viš da lije svaki pola sata, otkud znam. Sije sunce, pada sneg. Dižite sve na gornju policu. Jel čujete? Sve gore diži na gornju policu. Jesi čula? Just, just. Dobar dan. Jako mi je dobar. Ma ne, stvar, mislim, ozbiljno je bilo, mislim, evo sinoć, mislim, samo da vidite, znači, prelepa je, znate, kakva riba. Znači, kao, ne znam, kako vam kažem. Ja mi stvarno ne verujete. Ma, čekaj, Đor, evo, slušajte, znači, sinoć izašli, ono sve je bilo kao neko opušteno društvance, ništa kao posebno, ideo malo u grada, ali, mislim, tad se obično i dešavaju takve stvari. I došli su sad tu u neki klub, da vam ne pričam sad, koji mi tu stali. Mi stali s jedne strane, njih, ne znam, bilo ih je 3-4, stoje s one strane i ja samo sam hipnotisao, znate, i onda kao što ja otišao, prišao, ono kao, sta cool, kao da pitam, kao, hoćeš malo, e, piće ovo, ono, kao, hoćeš malo da se odvojimo negde, kao, gdje pustije, znate kako te već ne tiše i, da, mislim, dalje neću opričam to džentlmeni, ne govorim, da se šta se desilo, posle. Dobro, došao mi je ovaj rođak Milun sa njegovima iz Lopaša, s ovim mojim rođacima, došli su na sajam i ostali su još malo posle da vide grad, eto, ko ćete baš morati. Dobar dan, kolega, kažem kolega. Zašto? Bravo. Zato što sam i sam radio u Perlezu. Dobro, nisam ja kopao, ja sam bio sekretar ukopa Perlez gore kod nas Titel. Ja sam bio u pogrebnom preduzeću da mu penziju povezujem staž preko PIO fonda. I kako da vam kažem, volim kad sretnem nekog iz svoje struke, nego nas je poslao jedan moj, šta mi dođe, brat mi je, kao, ne, imam ja ročenog brata, ne pričam. Blizak, kao neki, kako vi kažete, od Stričevića. Da, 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 pa, Čičin rob, mali. Da, Čičin mali. Moraću. Čičin mali. Nas je, Živan Raosavljević. Živan Raosavljević. Živan Raosavljević! Igra igrice, momak. Konjina sabio preko 30 godina u guzicu i igra igrice. Otac maloletnog deteta, muž one rospione. Žene. Anja se zove, mislim. I sin čoveka koji je pokrao kobasičari u venac, on umjesto da uživa u životu, on igra igrice. Ne igram igrice, nego sam gledao walkthrough, mislim, nekog momka, što igra igrice? Znači, još gore. Da ne objašnjavam, mislim. Još gore, znači imaš svoj kompjuter, čak ni ne igraš igricu, nego gledaš drugog. Pa ne, pa znaš šta je problem, Đoku, sa tom njevom generacijom? Šta je problem? Nisu dovoljno gladni bili. Da ti ja kažem, kad čovjek ima, da kažem, ko mlad, mlado tijelo, kad se nasiti svega dok je rano mlado, onda poslije mu se gubi želja svaka. Čak kažu mnogi da se gubi želja i za ženami.
Šta će tebi stan na par sati, dnevni boravak? Šta? Šta? Švalerišeš se, a? Ja da se švalerišem. Ma nemoj mi, Đoko, i ti još me zajebavaš. Nemam dinara prebijenog još da se švalerišem, samo mi trov treba. Dolazim prijatelji, ovi snajkini, čača i mater i bratić, taj njegov. Bajne bašte? Iz Bajne bašte dolaze. On dolaze, ja sam slučajno, mislim, možda sam u razgovoru spomenuo, bez veze, da mi imamo salonac stan. Mislim, vidio se na svadbi, pa 50 eura uvijek je ta pjesma. I smije mi se, gleda u mene. Sastali se jednog dana ispod grana Jorgovana. Lepotica za sirotana. Ajde još jednom, za sirotana. Mi je ogadio, za cijeli život mi je kvaku ogadio. Koga ti je plaća, Đoko, govori? Šta ti meni ne može tako da se, kako moja... Koga ti je plaća, kaži mi jednom u životu konkretno. U 200.000 koje je od tvoji kad se oduzme iz vaše plaće. Ne, ne, ne sve kolišati. Pa evo tamo pogledaj. Ne sve konkretno koga... A tebi? Meni? Koliko ste mi primanja? Pa kako je to pitanje? Pa to su privatne stvari svakog čovjeka. Privatno, privatno, da smo u privatnoj firmi, privatno. Ne na državnoj sici, nije privatno. Govori, koliko su ti prima... 100.000 dinara. Ne, ma ti... Ti imaš plać 100.000 dinara. Ma jok, to što gledam. Pa kako jebem li čut? Ma to gledam za te... Pa šta radite, ljudi, šta vi radite? 100.000! A nisu dete. Vele, Đoko, Jovanić, Mila Želja, evo Vojvođana, bježi Hitler, bježe Ustaši. Šestolička divizija, ne mora više ništa. Ajde, Đoko, nemoj zajebavat, niste znali hodat po novom kamenju, vrletnom. Da vam nije bilo Ličana, šta je bilo ovdje? Koji Ličana? Mi nismo znali. Oni Ličani što kad su došli u Vojvodinu nisu znali po pločicama da hodaju. Što je svaki drugi zaglavio u bolnicu u švapskim kućama zbog loma noge, pod kolenice, nad kolenice, u Apatinu u bolnici. A šta vređaš taj narod napaćen? Što ja vređam? Što sam rekao? A šta taj narod napaćen vređaš? Da hodaju po pločicama. Ti govoriš da moji nisu znali da hodaju po kamenju. Kuonoži za vreme rat, ja sam bil tvoj. Marš, sramte bilo, ti će da znaš. Pod nožem, mi smo ovdje plandovali. Ljudi, koja bitka je bila u Vojvodinu? Koja bitka je bila? Batina! Koja? Sram te bilo! Koja? Pa stajte, dajte, ljudi! Halo, pa... Koja je bila bitka? Pobićete se zbog gluposti, daj više! I oćemo se pobiti! I oćemo se pobiti! Ako nastavi da vređa, je pobit ćemo se! Čemu da li? Ja ti kažem! Da, da, ti vređa! Ja vređam! Ti vređaš! U veliki frajer! Evo ga veliki frajer došao iz krajine! Ima pištolju, pioći! Pa šta imam, evo, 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 nego nemojte, pištoljem, da, ajde, nemojte mahati glupostima. Starim, sedite, da, da. Sedite, Đura koji je menio značke, svaki dan kako je vojska dođe. Ta isti Đura. Slušajte, ljudi, nemojte se rekao. No veždali ste to se rekao. Strate, bilo na momci se preko. To sam rekao. Ide mi iz Srbije, eto. Oh, yeah. Što bi rekao Crnac onaj s trubom. Oh, yeah. Nisam ni očekivao da će vam biti žao, odmah vam kažem. Šta da mi bude žao? Šta? Šta da mi bude žao? Pa ja to zbog sebe pevam. Zato što sam rešio srednje teško. Zato što sam rešio sudoku, koji je japanska igra. Jesi ti normalan? Čekaj, ajde sad, na stranu sve. Da li si ti normalan čovjek? Što, brato, mili? Industrija za odrasle. Nije to isto, Dragane, kako to... To kad vi Smiljka kući. To je jedno, drugo je kad je to pred kamera, tu ima 1000 ljudi, mislim... Industrija za odrasle, brate, pa mili, tako te, klub, brate... Kur salon što je nekad bio, jebogat, znaš ti, kursa, kultura, umjetnost, raznoda. Pa za starije, da kažem, ljude odrasle, tako, porodične... Ovi današnji doktori, ajde, Marićani, ne znaju ništa. Šta, ja. Misliš da kad sam jako balirao? Da je doktor Kenizmark, što je prvi došao do mene, misliš da je znao šta mi je bilo? A dobro, ajde, molim. Misliš da je on znao zašto sam kobalirao? Samo kad me vidio je rekao. Ako se makule pretvore u kruste, šanse da se preživi su 70%. A ja kažem, u viski. Aj, sad ću se gladiti u viski da ću preživjeti. Mama Mila je na ovaj način preživjela 93. godinu i inflaciju. A šta, mama Mila? Čitava Srbija, Dragane. Da nije bilo deda Avrama i sad Gejzira, ne bi dva čoveka živa ostala. Kod njih nije bilo šta da se jede. Kod nas je bilo bar piletine u Vojvodini. Ne kod svih, kažem opet. Kod nekih. Izdrži, Dragane. Moramo izdržati.
Ćuti i gledaj. Ako Srbijanci mogu da prežive na ovaj način, možemo i mi. Dobar dan, gospodo. Kako je? Mrš. Đubre pokvareno ono jedno. Šta dobar dan? Šta sam do sad radio? Sam pušio debele cigare? Kokolj sam mrmbo čitav život i štedao. Imao sam oči, Dragane, nekad. Lepe, velike, ko noji ptica što ima na vrh glave. A vidi sad, vidi nešto sam se napravio. Zbog štednje. Zurio u cene i gramažu u iste kroka što sitno piše. Štedi, štedi. Čitav život štedim. Šta, treba da kupujem sad pola jogurta? Ili babi onaj mali eurokremić? Dobar dan. Jel to treba da mi kupujem? Koja 300 grama jede dnevno, nema kiselinu. Uveče kad sedne, 300 grama dnevno pojede. Jel treba to? Znam da ostavlja dlake na sapunu, baba. Pa jebi ga, baba, ko ćeš piliće da kupi od nas, onda moraš malo gostoprimstva da poka... Pa povlađuj mu malo, nemoj biti takva. Prvo i prvo, oni dobro razumeju naš jezik. Gledaj da te ne sluša. Znaš kakvi su oni prevaranti? Pa šta ja? Pa ja ga tetošem 10 dana već, ženo. Bože, šta je s tobom? Pa koga vodi baš tebi da ne smeta, dođemo samo uveče da prespava čovjek. Pa znaš ti koliko je on pljeskavica pojeo na sajmu? Sve to košta, babi. Sve to košta. Pa nisam ja cvala za svaki dinar. Daćeš ti meni da kažem kad bude penzija, da kažem. Pa ajde sad malo ti, daj malo Šilovičku uključije. Šta ja znam, i ovako ništa ne radi, neka ga malo zavodi. Neka igra malo oko one šipke, ali kad padne noć. Gledaj da ga ne vidi je po danu, po svetlosti, mislim, jer može čovjek da se uplaši ako izbliza. Da. Pa ja? Ja da... Pa ne mogu, ja radim! Jer ti znaš da ja radim u firmi. Ljudi me slušaju, ne mogu da pričam. Daj mi ga na telefon. Ej, završili smo. Sad smo završili. Daj mi ga na telefon. Hristo moj, kak ste dnes? Reši ste li se? Koliko pili kada kupite od mene, Hristo Bugarski? A, još malce razmišljivo. Dobro, dobro, dobri Hristo. Koliko god vremena, da kažem, je potrebnuvato, vi važi. Važi, zdravijajte. Mamicu ti pukarsku pokvarenu, on mi jednu. Usisavaj kući, zove rodbinu na dječji rođendan. Znam da je na ljeto, a ne možeš ti meni govoriti kada boje djeci rođendan. E, ove godine ima da bude na zimu. Ma ko se sjeća toga? Pa bar nešto da mi donesu, da kompenzujemo malo ovaj gubitak. Donesi, ostalo je kad su radili moleraj, ostalo je onog molerskog, da kažem, najlona, da prekrijem sve, da se ne izmaže, kada moj mozak se prospe po krvlju po ovom stolu. Dobro, čekajte, nemojte odmah, sad najgore ništa se, sad tu nije posebno desilo. Ajde, to u globalu ne menja ni meni, ni vama, ništa u životu. Ništa mi ne menja, ništa mi ne menja, veš ti normalan, pa ti da sve mi menja, pa šta ako baba i Šilovička čuju, jer treba još dva ukopa pored mog da ima, pa šta ako Žika onda posle čuje to. Kada sam bio član jedne bande srotkvarije, žuti leptiri su se zvali, znaš onu pesmu? Žuti leptiru, klizneš u nos. Znaš tu pesmu? Tada sam se ja tatovirao, to je bio znak raspoznavanja. Pa gde vam je tetovaža? Evo je. Šta je to? Tačke. Tri tačke u trouglu. Znak žutih leptira za raspoznavanje. Samo da vidim. Ima jedna tačka. Pa kad me bolelo. Aj, Dragane, zatvori prozor kad ti kažem... Montreal! Ništa. Jel? Da. Šta to? A znam se koliko je blizu bilo. Ni zamena. Dobro. To je zato što tvoj rođendan svaki put ja stavljam u brojeve. Nećeš više da me ne čuju ljudi u kancelariji šta govorim. Jer me sramota da tvoj rođendan se svaki put stavlja u brojeve. Nećeš više dobiti ni jedan red kad ti kažem. Ima moj rođendan da ide... Nemoj mi prekinuti vezu. Ima moj rođendan da ide. Si čula? Pa jeboj, pa kako se ne sažališ malo ovaj čovjek ovdje? On se 20 godina tjera mlade muškarce da se oblače ko pioniri zbog, da kažem, babe i Šljivovičke, razumiješ? Da trče ispod prozora na Pečićevim salašima. E, nek trči sam. Salašima. A trčao sam sam. Trčao sam sam. I to ne jednom. Stotinama puta trčao sam sam. Nije meni problem. Ja sačekam sumrak, obučem belu košulju, stavim maramu kapicu. I onda kuzmem neko drvo, tako toliko, i protračem. Šta? Njih dve ne vide. Viču Tito, Tito, to smo mi, mama, tata, ja i ti, bace neko cveće. Ja se presvučem i vratim se, ali ne mogu više, Dragane. Pa imam i ja godina neki. A znam. Pa ja se zadišem ko jehtiku da imam. Zato baba i kuva morčiju supu. Morčiju supu. A nijelo se.
Baaaa, naopako! Čeka, Đorđe, a ja sam, šta je s vam? Ajde, samo sam gledao nešto, mislim. Na, ruke dole. Zatvorim. Ruke dole. Vrata? Ne, Boškić, ne dodiruj me. Neka ti kaže, ne, ja ću. Boškić, sine. Šta je? Jel mogu nešto da te zamolim kao stariji? Uvijek čeka, Đorđe. Molim te da to što si gledao, od sad gledaš kući svojoj u klozetu. Ma što je sa vama? Šta ne bi čovječe da si miješ onaj brzi iz Meksika, Andrle, a riba što kažu što viče. Jer ti kad ustaneš u 9 ili u 8, ti si već, da kažem, u docnji. Jer jedino ako ne možeš da vratiš, a vreme ne možeš vratiti, osim ako nije u pitanju efekat bliznaca. Jer referentnost tog sistema... Dobro, dragane, iskustveno... dosta! Zakazujem hitnu sednicu managementa ovog arhivatorskog odeljenja! Što je bilo, jebote, sud? Ej, samoupravni odbor. Ej. To je bilo čudno, da je tako hitno se desilo. Po mom skromnom mišljenju, a imam hiljadugodišnje iskustvo računajući Šilovičko i babu, postoje dve podskupine dođoša. Samo ti, ser. Samo prva priča. Podskupina dođoša, to je manji, da kažem, podskupić. Da? To je ona podskupina ljudi koji su, da kažem, prijemčivi. Koji su došli na ovo tle i primili se na ovu divnu plodnu zemlju, zaboravili svoj način izgovora, uzeli naše izgovore, skoro salašanske. O, to je pravi način, vojvođanski. Sam da je vojvođanski. Ne bi primetio ni da kaže da je iša i kaša da je dođeš. S druge strane imaš drugu podskupinu dođoša, da? Da ne kažem mnogo veća, kojoj pripada i ovde prisutni netoliko uvaženi kolega Dragan. Samo da? Laj ti, Đoka. Koja se ponaša... Samo ti laj. Po svojim zavičajno običajnim pravilima iz predela Šipovo Jan Mrkonjić, koji ne mogu nikako da se prime na ovo tlo, a opet s druge strane, ne moš ni ti sad da dođeš pa da... Razumeš? Šta je bilo? Sinoć sam, pola kafane popio, jel mali moj? A nije to za... Pa što piješ, brate, mili, kad ne moš ujutro da je skonov? E, pa tako je ova moja dvojica. A nije to za vašu generaciju. Pa da vidiš, ja kad sam bio mlađi, ja, Zdravko, Joja, Dule, mali Dule, ili Mirko bude, sve jedno bude, znao je biti ovaj Šime, onaj Zet, Osmiljin, muž, razumiješ? Mi po 2-3 sanduka pive sašijemo. I onda ujutro ko novi, ali na šta uradiš, to ti je staro pravilo. Uzmeš samo ono što si pio sinoć. I nema ti onda mamurluka. Ili rasola, na primjer. Rasol liječi sve možete rivo. Možete samo da me ostavite na miru, znači oka nisam sklopio. Ajde, sad smo pričali o privatnom, vratite mi to nazad. Završena je škola jahanja Zobnatica 93. To ti nosiš, jel? Šta će tvoj kurs jahanja da pomogne arhivatorskom odeljenju? Ajde, čujem. Šta ćeš ti konja da zaješeš kao Gary Cooper i da ideš sa pečetom ovako da udaraš po stolu? To ćeš da uradiš. Ili ćeš možda mene da zaješiš. Možda si to planirao u svom životu. Kad me već jaše, Dragan je ove torbica 30 godina, što i ti samar da ne staviš pa da me zaješeš, jel? Jel? Pa Ivan, da staviš na mene pa ovako, o? Jesam ja, zajka i ovo ustiva, ovo! Jesam to? Prođe, pored mjenjačnice. Pa jesi ti normalan? Pravo. Ja 30 godina nisam član, pa šta mi fali? Budimo realni. Kad sindikat štrajkuje, ni mi ne radimo. A ako dođu od ozgoda jebedu, onda kažemo krivi su ovi sindikata. Razumeš? Treba još vode Dunavom da prođe, da oni navuku čvarkov Đorđa. Ajde ti da platiš kafu da ja tebi ispričam kako sam ja u prčnju 89. godine bio u sobu s Nadom Topčić. Tako i ona rekla. Boškić. Pa jebe mu, pa jednom ja poželim da počastim kolege moje rođene iz firme s kojima radim i vi tako. Kupim televizor posle 35 godina i donesem čast i vi tako. Opa, znači, čestitke idu, jel? Elektronska prirova u kući, pa čestitam, Đoko. Televizor, jel da? Sad je glupo, izvinjavam se. Šta izvinjavam se? Pa ne, ni ti da kažeš da sam škrtac. Nije u redu što sam. Šta, ja sam škrtac za tebe neki. To mu nabacuje to tako. Kojem je jedino žao kad na sebe potroši. Pa nema u mom životu, pored mene koji je prošao, da je ostao da nije bio čašćen. Pa ja jedva pola plate uštedim, pa šta pričaš ti? Pa sad, kod mene su i mačke jele šampita. Pa sad to je kao i vi što treba da je... Jedite, ljudi, šta vam je, osladite se, vidite kakve su lepe. Ja što ti kažeš. Ali sviš vrhunski izgleda. To moram da kažem, kogod je pravio... Svašta. Ovo, pa što je ovdje.
Melem. A ja ti sad... Stani! Meni su... E, dosta. E, sad daj vano. Ne, ruku, sam mi još ne uđe. Da, da moraju drugi da jede, edu, Dragane. Nek se vidi raskoš. Vidi, hoću čitavu firmu da častim. Sad malo nek se vrate. Znaš kako im kažu kako obitno stane? Jest, tako, baš je... Kad je moj deda Ignjat vido da će Austrija da bude las, što ti kažeš, da će da rikne, onda je on rekao, to je ono, to govorio puno i ranije, još 100 godina pre to, kad je bio Tinujević. Ja? Onda je on rekao da je želja njegova da se svi Sloveni i Slovenci da se prisajedinjenje bude. Miletić, s Miletićem. Da. I on šta će? Seti se i nazove jednog Peru u Tavankutu. Znaš, kaže njemu, e, di si, kaže, Pere, jesi ti ovaj Bunjevac? Kaže on, nisam, kaže, ali jesi Bunjevac ili nisi Bunjevac? Znaš šta si, kaže on, nisam, kaže, odlično. Dolazim po tebe, kaže babi da upregne čeze, i ona mu, malo, ona bi čeze, i, pap, i on po njega, jer je taj Pere prodavo med. Su oni bavili u Tavankut, znaš ti šta je to bilo? I on kaže, ja prodavam med, kaže, tom Jaši Tomiću. On je bio glavni tom. I oni krenu, i deda i on, spakuju oni male medove. To je bilo kao mali medvedić i odvrneš mu glavu i sipaš u čaj. Pio se čaj, to je bilo na evropskom nivou. I oni ponesu te pune kutije toga, jer će oni njih da snabdeju na velikoj narodnoj skupštini. Banata, Banata, Bačke i ostali Bunjevaca, zbog Jerezovorobi, da snabdeju medom. I kad je bilo, hoćemo da glasamo, kaže, vi, kaže, da, kaže, a vas dvojica šta ste? Mi smo, kaže, tu ispred izbornog tela, kaže, da vidimo kako ćete vi. I moj deda digne dva prsta i kaže, Pere, i Pere digne. Šojic, rekao, ovo Šojic, ono, nemojte. A ja pripričam, ajde, nemoj da pričaš to. Šta je? Šta pričaš to? To je Žika gledao, on je Srbijanac, on to vole, pa se smeju. Baba i Šilovićka sa njim gledaju, ne vežu šta da rade. Skupe domine i onda gledaju. I onda im on prevodi, jer Šilovićka ne razume dobro srbijanski, on joj prevodi, razumeš, Žika? I ja šta ću? Kad se zateknem tu, sednem s njima, pa neću ići u štalu sam. Nego uzmem da jedem kornfleks i gledam i ja. Moram i ja da se nađem u nekom razgovoru. Pa šta? Šta vi znate u Vojvodini? Ovdje rata jedva da je i bilo. Ajde, molim te. Šta ja znam? Pa jesi ti normalan, čoveče? Jesi ti normalan ti da mi to kažeš? Nego? U ovom trenutku današnjem. Baš ti to meni da kažeš. Šta ja znam? Pa jel ti znaš onu pesmu? Mlada Vojvođanka bombe bacila, hej, nek se čuje, čuje svi, hej, nek se zna, da je baba zapalila ćebe bunkera, jer ona ćebe je zapalila u bacu, to je pesma o babi mojoj. Ma ne znam, nisam nikad čuo takvu pjesmu. Pa ne znaš, da, ne znaš, zato i sabotiraš, zato i sabotiraš. Ti meni sad puštaš na televiziji da ja gledam šta je bilo u ratu, jel? Ti i tvoji. U kom smislu ti to govoriš? U kom smislu, hoćeš da ti kažem? U tom smislu što svi mi arhivatori dobro znamo gdje je Đed Đuro bio za vreme rata. U a tom moj, smislu. A moj, nemoj. Jasno. Nosite svoju kašiku. Da, zato što se bojim za higijenu, znaš. Da vidimo kako to izgleda. Pa iz frižidera, znaš, malo je ostajalo. Topi se u ustima, Bošić. Fantazija. Evo, Boškić, uzmi ti tortu da se osladiš malo. Ne treba, stvarno, ne. Pa uzmi da se osladiš, šta bi ti falilo da pojedeš? Ima dlaka neka. Gde ima dlaka? Šta pričaš? Gde ima dlaka? Da vidim. Evo dlaka. Ma nema dlaka, ajde šta pričaš, to malo nešto što vidi. Probaj da vidiš kako je dobra torta. Ma neću da jedem kad ima dlaku, neću. Nema mislim. Dlaka, čoveče, pojedi, pa pojedi tortu, to je Frušilovićka mesila. Možda je od njena, mislim. Šta pričaš to konju jedan, ne tako da pričaš. Ona je higijeničar, da ne kažem ko da je laborant. Sve u celofan zamotava u frižideru i po 4 mjeseca stoji. Ti o njoj to da pričaš. Ajde šta pričaš Frušilovićke na dlaku. Pa nemoj, Boškić, biti blesav, to je fantastičan kolač torta. Pa to je čovjek, pa Frušilovićka, da za tvoje opaveštenje, za tvoju informaciju, pa ona nema kose. To je 5-6 laka, stoji svaka svoju igru igra. Ona nosi tupe od pokojnog čika Franja. On je sudija bio. Znaš da oni imaju onaj beli, ovako što se savija dovde. Pa šta je to da jedeš ili nećeš? Neću. A da je od Sabine iz Cavtata u slast bi je pojela. Pa tako pričate tako o njoj. I taj program, ne samo nama,
nego i ljudima koji će krenuti za nama, koji će verovati nama, treba da bude neka vodilja koja će vremenom opasjavati neki put da ti ljudi vide kude idu, šta rade i kako. Znači, jasno nas... Ajde, Boškić, ajde, mukni više. Ajde, molim. Ma dobro. I mi mu, razumiješ, se kladili, ako oni izgube, on mora, izgubili su 5-0, on je morao kući na najjače da sluša Radio Krajinu, razumiješ? Na najjače da sve one njegove oba zvučnika. A ja sam s druge strane naručivo pjesme i birano, ciljano mu puštao. Razumiješ, da jednom u njegovoj kući zasvira i krajiška pjesma. A što je, ja sam se zadužio para da naručujem, ali nekad nije mi žao za takvu stvar, za dobro da kažem, mi nije bilo žao. Smešno je. Dobro, fazan. Dobro, smešno. Ja to malo razumijem. Tebi je to smešno, jel? Tebi je smešno što si terorisao čitavo popodne jednu pitomu, da kažem, bačku familiju. A malo smo se. Aj, dobro mene. Da ja živim sam, ni po jada, ni po reči. Nekada sam živeo sam u gradu, sad znaš sa kim živim. Ti naručuješ krajiške pesme mojoj babi. Pa jel misliš da mojoj babi prije da čuje? Sestro, moja adresa je sada selo Medna, kraj Mrkonjić grad. Ili Šilovički, koja je završila još u 18. veku veliku muzičku, mušku gimnaziju, da kažem. Vojnu. Deda direktor, tata direktor, brat direktor. A on meni priča da ja gajim kult vođe. O se gnuša. Pa šta ti misliš, Dragane? Koliko su njih dvojica, tata i dada, pripremali ovog da on bude ljus. Ko zna šta su s ovim malim radili i šta su mu mozak usađivali, zato je oni, tako da kažem, zelenu. Oni njih pripremaju za čelne pozicije. Vidi, ne bi me čudilo da mali završi na nekoj čelnoj, visokoj poziciji. Ja? O meni pričate? Da. Dajte, molim vas, znate dobro koliko me to ne interesuje. Jel? Da. Ali to je tebi u genima! Tačno tako. I tu ti, Đovani, su ono idioti. Mama, mama, ekole imbecile, Đovani! Ekole imbecile, Đovani! Tu ti, Đovani, a Bordo, Kanada! Dakle, kako vas nije sramota? Nema gde da ga smesti, vi imate onoliki salaš, ranč, ako kod vas nema mesta, ne znam gde ima. Eto, gotov problem. Stiže tetak? Ha, da. Stiže tetak, stiže tetak, ko je na bunaru? A? Ali borbe petlova, šta? To ću da pokrenem. Klađanje, kao što sam radio do 74. Ja sam imao u arenu na Pećin salašima. To je dolazilo sveta iz Novog Sada, AMI 8, parkirano ovako. Unutri, ključa, petlovi se bore, svako donese svog petla, ljube ga po 3-4 puta pa puštaju. Meksikanci dolazili, čoveče iz Meksika, male noževe imali. S njima smo se najviše tukli, s njima i sa Salajčanim. I onda je došao Višekruna, udario mi Šamarčinu i to je prestalo, jel? Pa jel ti znaš, Boškić, da je Šugu doneo Šanji, 73. došao iz vojske, otpustili ga iz Ohrida. I on došao, raspakovo borbeni ranac kod njegove mame. Kaže ona, šta ti to tamo viri drveno? Kaže on, ko je drveno? Ono tamo. Kaže on, o, to je frula, dao mi je moj drug na džepi. Kako je odsvirao, svi Šugu dobiše. Pejićevi salaši, Dragane, karantin. Težak, iz Novog Sada, niko da uđe ne sme, napolje, niko. To je žica, strujna bila žica, ovako debela. Znaš ti šta je to bilo? To je, čoveče, bilo, dok nije došao doktor Kuningsmark iz Nemačke, koji imao masku da mu se ne vidi glava, jer je on imao velike rukavice, sve ih je pipao po pregibima. Da se zgadi živo čoveku. Dok on nije došao, nije prošlo, jer se sa njim frau Šilovička. E, to je njen bio šesti muž, a nešto je bio, to je njegov... A čekaj, on je izlečio, znači sve njih. Izlečio. I vas, jel da? Marš. Evo, Dragane, za tebe da se osladiš. Caherica, caher torta. Za Šilovička mesila, fantazija, san snova. Pa od jutro, mislim, nešto bi slatko pojao u slav. Aj, to je kolač što... Vi stvarno niste normalni, Đorđe. Vi stvarno niste normalni. Da vidimo. Što? Što niste normalni? Torbice, nemojte jesti tu tortu zato što ima dlaka u njoj. Di ima dlaka? Kad bi vam on inače dao bilo što? Sad sam izvadio, nemoj da lažeš! Nemojte jesti tortu, to je fantazija, san snova, Frušilovička mesila. To je fantazija, san snova, Frušilovička. Boškić ima dlaka, šta ima dlaka, ima dlaka, nema veze. Šta ima veze, dlaka? Pa ljudi rade u kujini, pa im padne im s kosa ako nema onu mrežicu košu. Ljudi rade u kujini, padne im s kosa ako nema. Pa samo pune i dalje, brate. Samo pune i dalje, pune dlaku i dalje. Pa da. Ajde, ti ćeš da govoriš da je bila dlaka, ti ćeš da govoriš. Nije bila dlaka, ništa nije video.
Moram babu da odnesem u hitnu. Daj da se vratim, pa da vidiš. Ajde, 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 zdravo. Alo? Glavni arhivator Čarko Đorđe. Šta je? O, ti si Budo. Šta radiš? A, šta da ti pričam? Gužva. Gužva na poslu uvek. Posla preko glave. Aha. Ova dvojica što rade sa mnom? Ma, ajde, da ti ne pričam, molim te. Jer ovaj dođeš, sijalice uzima pa menja. Uzima zdrave i stavlja ove što im ne radi Wolframova nit. A ovaj balavac čitav dan ništa ne radi, samo na bazenu. Ma da, ma da. Žika? Pa ne pije, šta ti je, vidio sam ga, uopšte ne pije. Mislim, baš ne koristi alkohol u zadnje vrijeme.